pokušaj da u svojoj glavi ili na papiru ispišeš kako izgleda okruženje u kom se ne puši. Ako ideš u kafić, tamo se najverovatnije puši. Probaj da izbegneš da ideš u kafiće, da izlaziš. Probaj da izbegneš, na primjer, nekome je trigger alkohol. Probaj da izbegneš alkoholisanje. Probaj da izbegneš da piješ. Nemoj da radiš stvari koje triggeruju pušenje. Probaj da se dogovoriš sa prijateljima da kada dođu kod tebe, da više ne donose cigare, da više ne puše kod tebe gajbi. Probaj da im kažeš sa opštim, ljudi, pokušavam aktivno da prestanem da pušim. Zamolio bih vas da u sljedećih, recimo, 2-3 mjeseca, kad god budemo blejali, se trudite da me, ono, ne pitate za cigaru, da ne pominjete meni, čisto da mi olakšate tu tranziciju.